Ćao, ja sam Ana, dobrodošli na moj kanal. Jutros gledam na vestima, kažu proleće će ove godine doći ranije. Vrlo sam zadovoljna, što se mene tiče stiglo je tamo negdje polovinom februara. Za danas sam vam spremila video o stvarima koje mislim da su važne kada je priprema za proleće u pitanju. Da ne dužimo više, prelazimo prvo na negu lica. Verujem da kvalitetna nega lica podrazumeva prvo dobar peeling. Dakle, klasično čišćenje i ostale stvari koje su potrebne, ali dobar peeling mislim da je potpuno neophodan. Kako je neophodan kada se leto završi, kada dolazi loše vreme, mislim da je posebno neophodan u ovom periodu ukoliko imate suvu kožu tela ili suvu kožu lica. Moja koža lica jeste mešovita, ali radim redovno peelinge zato što pored toga što skidate odmrle ćelije, pomažete tome da taj sebum koji izlazi iz kože prosto operete, da ne ostane ispod, zalepljen ispod tih suvih delova kože koje prosto svi mi imamo. Znate da već prilično dugo je ovo moj omiljeni peeling, u pitanju M Beauty, možete ih naći u DM-u. U ovoj kutici imate za 3 puta, verujem da je jednom nedeljno sasvim dovoljno da se koristi, možda neko hoće i 2 puta, što se mene tiče jednom je više nego dovoljno. Ovo je peeling sa voćnim kiselinama, eto kad već se dotičem te teme, naravno zaštitni faktor, krajnje vreme ako ga ne koristite tokom cijele godine da sada počnete, posebno ukoliko koristite nešto što ima voćne kiseline, samim tim je vaša koža podložnija oštećenju kada je sunce u pitanju. Ovo je vrlo lagan peeling, razlikuje se od svega na što sam ja navikla, znate da sam ja uvek volela one agresivne, ozbiljne peelinge, međutim od kada sam njega počela da koristim, zaista mi prija to blago čišćenje, jer posle zaista mi je koža predivna i mekana, a nisam je odrala tim agresivnim trljanjem. Ako niste probali, po ko zna koji put, mislim da treba. Zatim, naravno, dobra nega, njihove sheet maske, jedna od mojih omiljenih i najdraže koje trenutno postoje na tržištu, također ih možete naći u DM-u. E sad, hajmo ovako. Možda sam vam postala dosadna s ovim proizvodom. U pitanju je It's Skin Pure spray za lice. Pominjam ga toliko zato što zaista verujem da prva, kada sam vidjela cenu od nešto preko 2000 dinara, sam bila u fazonu, pa ljudi malo ste ga prećerali. Međutim, kada sam probala, shvatila sam da je ovo najbolja termalna voda ili voda za hidrataciju koju sam probala u životu. Ovo je bukvalno kao vodena para. Mene najviše podsjeća pre 15 godina kada sam bila u Gardelandu. Oni su imali u letnim periodu neki kao tunel i tu je bila ta neka kao zavesa od pare. Bukvalno prolazite kroz to i osjećate da vas vlaži, ali ne osjećate nijednog trenutka tačke i da ste mokri, da vam je nakvasilo garderobu ili nešto. Samo je fantastično osveženje. E, ovo je to. Pominjam toliko puta zato što stvarno mislim da treba da probate. Također mislim da je fantastičan izbor da kupite nekome na poklon, ako je nekom vašem rođendan ili prosto iz bilo kog razloga želite da ga obradujete. Mislim da ne postoji osoba koja će ovo probati, a koja će reći ovo ne valja. Definitivno sam u to uverena. Također još jedna stvar koja je u istoj kategoriji, u smislu da ne verujem da neko može da proba i da kaže da ne valja, jeste Jasmin serum Zjajin. Oni su trenutno, odnosno cijela linija Jasmina mi je u Liliju na 40%, tako da je stvarno ozbiljno dobra prilika, košta sada manje od 500 dinara do kraja marta. Ovo je serum, odnosno cijela linija koja je zvanično 50+. Međutim, već posle 30. kada počinju neke borice da se pojavljaju ili ste ih već primetili, jel, ozbiljno, ja je koristim od prošlog leta i zaista nikad nikakvu nepogodnost nisam imala u smislu toga što možda nije idealna za moju kožu. Ako mene pitate, ovo je ozbiljno dobra anti-aging nega, možete koristiti lokalno u smislu samo delova gdje vam se borice pojavljaju ili mislite da će se pojaviti, ja namažem lagano u zimskom periodu na cijelo lice, vrat i dekolte. Također sam vam rekla, pisale su mi žene koje imaju 50+, da su fascinirane razlikom koja se desila na vratu i na dekolteu, da nisu toliko vidjeli na licu, ali na tom delu da jesu, prosto sa godinama, posebno ovaj deo grudi zna ovdje ovako malo da se bora i da ne bude onako baš jedro i jel poletno, tako da da, i dalje mislim da je ovo potpuno fantastično. E sad, ovaj proizvod koji sam dobila nedavno i od tog dana ga koristim aktivno. U pitanju su Velneja novi balzami za usne i to je ono što ja trenutno imam na usnama. Pukla mi je usna ovdje sa strane i onda ne mogu da stavljam ništa što bi, jel, to dodatno isušilo. Prvi utisak, budući da je čokolada, pala sam u nesvest. Potpuno koliko ima taj divan, bukvalno kao da ste kakao namazali, tako da zezala sam se dijetalno labelo. Ali ono što mi se najviše u stvari dopalo jeste što je on vrlo čvrst. Kao što vidite, on gotovo uopšte nema sjaj, on čak u nekom smislu je mat na usnama. Tako da mislim da je dobro izgleda pored toga, jer što stvarno sjajno miriše. Kažem, dosta je gust i nekako mi daje utisak da sada kada krene toplo vreme da se neće otopiti u torbi i slično. Tako da mislim da treba probati Lili, naravno.
Posljednja stvar kada je nega lica u pitanju jeste Afroditin kokos tonik za lice. Jako sam mu se obradovala, znate da volim sve što je kokos. E sad, nezgodna stvar kod klasičnog kokosovog ulja i sličnih, dakle onih stvarčica koje kupujete u zdravoj hrani, jeste što hoće da izaziva zapošavanje pora. Ja sam to saznala tako što sam htjela da probam onaj eksperiment kao skidanje šminke sa kokosovim uljem. Vrlo brzo je to pokazalo jako loše, da je jako loš izbor za mene. Zato sve što je za negu lica, sa kokosom ja mu se obradujem jer smatram da je prilagođeno upravo tome. Ovo je tonik s tim što je on na prskalicu, dakle možete ga koristiti i za osvežavanje. Ja tonike koristim uvek tako što uzmem prosto na tufe i očistim. Predivan je, hladan je, obožavam onaj ledeni osjećaj tonika. Tonik služi tome da pre svega pripremi vašu kožu za sve ostalo što ćete naneti, odnosno da vrati pH vrednost vašoj koži na normalu. Također će biti sjajan da skinete ako vam je negde ostao neki deo šminke, meni se dešava oko ušiju ili u ovom ovde delu, da prosto to ne isperem kako treba. Budući da je nova linija, trenutno možete naći u DM-u na 30% popusta, tako da obrlatite pažnju ako volite kokos. Prelazimo na negu tela. Prva stvar koju mislim da je neophodna, stvar koju sam vam snimala svaki put do sada kada sam radila, uradit ću to i ovog puta, jeste ozbiljan peeling nogu. O čemu pričam? Pričam o onim čarapama koje navučete, držite sat vremena, posle toga operete svoje noge i u roku od 5, 7, 10 dana vaše noge počinju užasno da se ljušte i to stvarno izgleda stravično. Posle toga kada ta koža potpuno otpadne, ostanu vam bukvalno bebeće noge. Divna stvar i mislim da je sada idealan trenutak da to uradite, budući da sam ja to prvi put uradila malo pred more, ne shvatajući šta će se desiti, i zaista sam izgledala stravično kad hodate ono po pesku, po betonu, pa se još uhvati crno na tu kožu koja je potpadala, stvarno izgleda grozno, tako da sad definitivno idealno vrijeme. Najbolje koje sam ja koristila jesu bile Tony Moly iz Sephora, međutim mi smo njih dobili u PR paketu i na kraju se nikad nisu pojavili u prodaji. Zatim sam koristila one DM-ove, odnosno Baleine, jesu mi skinule sve, ali nisu toliko jako. Nije mi ta količina kože spala. Ima ih M-Beauty, međutim ja trenutno nemam kod sebe, to moram probati. I ono što ću probati ovih dana jesu ove Pecology, to je iz Sephora. Ovo nisam probala nikad, probala sam njihove one nalepnice za područje oko očiju koje su savršene, koje su mi bile u frižideru i pred snimanje sam ih stavljala prosto da mi navlaže taj deo lica, jer je nažalost to jedini deo lica koji mi je suv. Tako da eto, ne znam još uvijek da vam kažem kakve su, ali ako sudimo po onome što sam iskusila sa njima, to je fenomenalna stvar. Unutra se nalaze dve čarape i dve ove bočice, odnosno ove kao tubice koje saspete u te čarape i ćao. Ukoliko ovo radite, imate dečka, muža, nekog u svom okruženju, tako jel, pred kim želite da budete i dalje lepe i da prosto on ne zna da takve stvari radite ili barem da se pomiri sa tim, najavite šta će se desiti jer stvarno izgleda odvratno, ja to volim, meni je strašno zabavno da ja to ljuštim i gledam, ali izgleda grozno. E dobro, imamo još dva Afroditina proizvoda, vidjeli ste možda na storiju da sam dobila jedan paketić, mislim da je bilo jedno 5-6 njihovih proizvoda, ova tri koja pominjem su se definitivno istakle. U pitanju je spa linija, ali su ovo novi proizvodi. Ja sam ranije koristila proizvode iz spa linije i zaista sam imala taj spa moment. E onda sam juče, bila sam sama, napunila kadu, meračila i tada sam isprobala sve ovo i mogu vam reći da je jako lijepo. Ovo je Zen Ritual, spirinčani peeling za telo. Možda se sećate da li prošli ili pretprošli Emptiz i tada sam vam govorila o masci za lice iz Sephora koja je na bazi pirinča. Vrlo je vrlo slično. Zaista kada pogledate unutra sadrži kao izmječeni pirinač i rekla bih da sadrži šećer ili nešto još što radi dodatni peeling, ali je vrlo blago i vrlo prijatno. Ako mene pitate, ovo je peeling i maska za telo. Ja sam probala da vidim kakva će mi koža biti, kako sam sedela u kadi, gornju polovinu tela sam namazala i ostavila sam tako 10 minuta, posle sam se oprala. Predivno mi je bila meka koža. Tako da, da, ako volite tako da ugađate sebi, mislim da će vam se ovo jako dopasti. I naravno, kokos, body butter, naravno da ne bi živa bila da ga nisam probala istog momenta. Divan je miris, kokos je, ali onaj pravi, nije prejak, nije onaj industrijski miris kokosa, već zaista pravi. Vrlo je gust body butter. Čekajte da vidim da li ćete, ovako da ja pogledam, da li ćete vidjeti šta radim i kako to izgleda. Na prvi dodir ostaje belo, međutim jako brzo se upija u kožu i bude predivna, mekana i miriše na kokos, ali kažem pravi, onako ne nešto prejako, ne nešto da, čak i ako ne volite kokos, mislim da bi vam se ovo svidjelo, zaista nije prejako. Divota. Smo već kod popusta, ovo sam ubacila da slučajno ne zaboravim da vam kažem, Zjajna krema za ruke kozije mleko vam je na 40%
u DM-u do kraja mjeseca, sreće pa sam ja malo prenatrckala već ruke. Ne znam kakva je kod vas situacija, kod mene što zima više odmiče, meni su sve suvlje i suvlje i suvlje ruke i nekako se uvijek priča o kremama za ruke u septembru, jer kao dolazi hladno vrijeme, meni što je bliže proleće, odnosno sad već leto ako mene pitate, meni su i dalje užasno suve ruke. Posebno sada kada smo se vratili sa putovanja, bukvalno mi je koža bila kao da imam zalepljen neki sloj selotepa na nju koliko je bila suva. Tako da definitivno kreme za ruke što se meni tiče apsolutna neophodnost u svakogodišnje doba. Još jedna stvar koju se uvijek radujem kada dođe proleće su lakovi za nokte. Vidjeli ste nedavno u DM-u da sam uzela ova dva laka za nokte. Pominjem zato što ovaj imam od tog dana na rukama, a to je sigurno 4-5 dana. Flormer lakovi su, bili su na 99 dinara. Kada sam ja bila, inače košti 150, tako da i u tom slučaju mislim da su zaista povoljni. Ovo je boja Pure Cat, a ovo je ono... vrišti proleće, što se mene tiče, budući da su bež i svjetlo plava vrlo, vrlo aktuelne boje ovog proleća, tako da mislim da će uskoro šetati ovaj. E da, o modnim trendovima nećemo pričati detaljno zato što planiram ponovo da vam snimim moje omiljene modne trendove za narednu sezonu. Ono što mogu da vam kažem je da je krajnje vrijeme da počnete da gledate šta su trendovi, da pretresate šta imate u svojim ormarima i da vidite kako to možete da uklopite ako uopšte hoćete da pratite trendove. Ono što je moj opšti utisak jeste da su ove godine trendovi nekako vrlo evergreen i dosta su klasični modeli, ono što je vrlo aktualno. Tako da ako imate u ormaru svom ili maminom ili tetkinom, ne znam, neki trend koji godinama nije obukla, vrlo vjerovatno da ćete ga ovog proljeća stvarno obožavati. Ne baš tako sjajna veza sa modnim trendovima, odnosi se na raščišćavanje ormara, odnosno garderobera, ali i svoje kozmetike i šminke. Sada je idealan trenutak da svu svoju šminku i kozmetiku istresete napolje, pregledate datume, pregledate šta ste zaista koristili, šta nikad više nećete koristiti, mnogo je bolje da to date nekome ko će potrošiti ili da bacite ukoliko je rok već istekao, nego da to tako stoji i nikom ništa. Ista stvar kada je garderoba u pitanju. Ja sam vam snimala kada sam raščišćavala svoj zimski ormar, tako da sada mnogo manje stvari imam da izbacim, ali ostavit ću vam link u tom videu dole, ali i sada će neke stvari otići. Ok, naravno, neke stvari su došle među vremenu, tako da bih svela stvari na normalu. Definitivno sada idealan trenutak da počnete da sklanjate one ozbiljno zimske stvari koje realno nećete obući jer ste ih možda obukli dva put zimus kada je bilo minus 20 i da polako izlačite one prolećne. Ja sam se spasila od kada imam mašinu za sušenje, tako da im taj proces mnogo, mnogo kraći. Jedino što sam počela opet da peglam, zato što moja mašina suši onaj miks, znači kad stavim sve u mašinu i pamuk i sintetiku, to suši 3 sata. Ukoliko hoću da ide na onu opciju protiv gužvanja, to je dodatna 2, dakle to je 5 sati. I opet ukoliko ja nisam u tom momentu pored mašine da izvadim te stvari, one će se opet izgužvati. Tako da sam shvatila da za tih dodatnih 2 sata meni nije teško da uhvatim peglu i peglam 15-20 minuta. Tako da eto, hvala joj mnogo na sušenju, za peglanje se baš nije istakla. Dobro, valjda smo završili sa svim mogućim slavama, preslavama, ožderavanjima raznih vrsta. Sada je idealan trenutak da i hranu negde svedemo na normalne količine i na pametne stvari koje jedemo. Ja sam u životu bila na 186.000 dijeta, međutim svaka je ona nešto uradila, ali ja sam se ponovo vraćala u svoje loše navike. Ono što je moja dobra navika koju sam uvela, čini mi se od decembra kada smo Dejana i ja snimali onaj video kada smo isprobavale proizvode iz DM-a, ja od tada jedem onaj njihov hlebić koji smo pominjali u tom videu i zaista mi jako prija. Dakle, ja i sendvič ako mi se jede napravim sa tim, što je nešto između dvopeka i ne znam ni kako bih ga opisala, ali je ukusno, nije ono suvi leba koji se raspada, nego ima nekakav ukus. Zatim uvela sam više salata, uvela sam više tunjevine, tako tih stvarčica. I ovo je stvar na koju sam vrlo ponosna što sam je uvela u svoj život, a to je da pijem vodu sa limunom ili već sa nekim voćkama. Ja jako malo vode pijem, što uopšte nije pohvalno, trudim se maksimalno i samo kad šetam neke flašice sa sobom tada pijem. Međutim, od kada sam počela ponovo, da sam radila ranije, ali sam zaboravila da ubacujem neke voćke, prosto mi je osjećaj kao da pijem što volim, a ne što je red da pijem. Juče sam recimo ubacila mandarine unutra, zato što sam kupila mandarine koje su grozne, koje niti mogu da se oljušte, ništa ne može sa njima. I ja sam ju bukvalno prepolovila onako na 4 kao ovaj limun i ubacila unutra i zaista su pustile malo tog soka da mi prosto bude lepši doživljaj. Također sam pre par dana u zamrzivaču sam imala neke one zamrznute, ono bobičasto voće raznorazno, samo sam tako toliko sasula u vodu, ono su stavila u ovo, sipala vodu preko toga, za pola sata malo se zacrvenela voda, ima nekakav ukus mirine.
Fizička aktivnost. Da, bolna tema mnogima od nas. Znate da sam pred putovanje išla aktivno na treninge svakodnevno, zaista sam crkla, ali sam prezadovoljna razlikom koju sam postigla i sada krećem, jel, normalno kod Iva 3 puta nedeljno ako sve bude po planu. To govorim u momentu dok vam snimam, kad vi ovo budete gledali, ja već idem na treninge. Iva je zaista fantastičan trener što se mene tiče, ona radi u Beogradu, tako da, jel, za to mogu da vam preporučim. Ukoliko živite negde van Srbije, one imaju one online kurseve, odnosno one kurseve koje sam ja, ono što sam ja radila da vam šalje da vežbate kući. Koliko čujem za ljude koji žive po belom svetu, to je bukvalno džabe koliko je jeftino, a zaista radi posao. Mene Iva naterala da počnem da dolazim kod nje zato što ja počnem da treniram to kao svakodnevno i onda posle 6 dana iskrsne nešto zašto ja to 3 dana ne vežbam. Tako da ovako moram da se držim. Još jedna stvar koju sam uvela, koju uopšte ne znam kako mi nije pala na pamet da ima smisla, nedavno mi se updateovao telefon i sad onaj Samsung Health stalno mi iskače, uopšte nisam umela da ga isključim i tako je ostao upaljen da mi prati korake. I jedan dan, ne znam šta je bilo, ja sam krenula s Reljom peške u vrtić, odvezala sam ga, vratila sam se kući, kad vidim da sam ja prešla 2 km. Preko, je li moguće to? I onda pogledam stvarno i vidim da od moje kuće do Reljenog vrtića ima 800 metara, plus kroz gradu, kroz vrtić, ja ujutru prošetam 2 km ničim izazvana. A ništa mi to sad nešto ne remeti, jer realno dok ja dođem do kola, dok upalim, dok odem do vrtića, dok se vratim, to isto, apsolutno isto traje. Tako da, eto, to je novost koju sam uvela, odlazim po njega u vrtić i vodim ga u vrtić peške, to je 4 km dnevno, bombona. Ako vi imate nešto tako u životu gde uopšte niste shvatali da ste mogli da učinite nešto dobro za sebe, možda je sad trenutak da to čačnete. I još jedna stvar, sećate se takođe u januaru pred putovanje da sam išla na kriolipolizu kod Jelene. Iskreno ništa nisam verovala, ništa, ali ja verujem Jeleni. I kad mi ona rekla kao, Ana, dođi stvarno, ajde da vidiš, rekao dobro. I sad, pošto treba 6 do 8 nedelja da se vide rezultati toga što se radi, ja sam to potpuno smetnula s uma, otputovala i sve super. Ja sam radila regiju stomaka, dakle gornji i donji stomak, i radila sam spoljašnji deo butina, onaj kritični deo koji je većini nas problematičan. Najmršavije u svom životu kad sam bila, ja sam imala salce na stomaku i imala sam to sa strane što je uvijek bilo onako višak, ali prosto bilo je to. E, kriolipoliza služi upravo za to. Dakle, kad imate idealnu kilažu ili ste blizu svoje idealne kilaže, a imate neko uporno salce s kojim ne možete da se izborite. Ljudi, prođe 5 nedelja, ja gledam u gledalo, mene nema stomaka. Mislim, ima ga i dalje malo, ali drastično manje od onog što sam. Da vam skratim priču. Za butine sam joj rekla, nisam primetila nikakvu razliku, danas sam slala sliku i bilo u fazonu, jelo je li ovo moguće? To je bukvalno pola. Bukvalno pola. Pritom, kogod me vidi, svi su u fazonu, odlično izgledaš, baš si dobro smršala. Otac mi je rekao juče, kao, baš si lepo smršala. E, to mi je simptomatično, da kažu, baš si lepo. Zato što sam se skinula ono što mi je zaista bio problem. Jer svi mi naravno imamo nekakvu građu, retko koja ima baš potpuno savršenu, i onda, na primjer, imate veću zadnjicu, kad mršavite, ono, upadnete celi, a kao ostane vam zadnjica. E, za takve stvari mislim da je ovo odlično, planiram da odem još jedan krug, tako da do leta bude sve kao bombona. I još jedna stvar koja mislim da je jako važna, a to je da odradite sve svoje godišnje ili polugodišnje preglede koje imate. Ja imam neke preglede koje naravno obavljam što moram, neke što prosto smatram da treba, i za mene su april i septembar mjeseci kada radim kontrole. Ako je nešto što se radi 2 puta godišnje, to je april i septembar, ako je nešto što se radi 1 godišnje, uklopim u 1 od ta 2 mjeseca. Mislim da je jako, jako važno, ukoliko, naravno sad pričam o ljudima koji su generalno zdravi, ne ukoliko imate zaista neki problem, mislim da je jako važno da se vežete za neki period u godini kada će, ili za nešto, kada ćete obavljati svoje zdravstvene kontrole, jer svaka, gotovo svaka, ali hajde kažemo većina bolesti, ukoliko se otkrije na vrijeme, mnogo veća verovatnoća da će s vama biti sve u redu. Eto, pored svih ovih divnih stvari o kojima smo pričali, o ulepšavanju, ja bih voljela da današnji video završimo upravo tako. Molim vas da razmislite kada ste posljednji put bili kod ginekologa, kada ste posljednji put izvadili krv, kada ste posljednji put uradili nešto da provjerite da li je sa vašim tijelom sve u redu. Toliko od mene za danas. Vidimo se. Ćao!